Utisci su neverovatni, jako dobro takmičenje, s obzirom da sam bio prvi i onda sam probio taj led, bilo mi je onako malo i frkica, ali imao sam ono što vi, imao sam priliku da vidim kako ste vi uradili i mogu vam reći da je ovo bilo fenomenalno i da će biti mrtva trka ko će pobediti i jedva čekam da vidim šta će bude. Ja moram da dodam samo da je finale možda bilo najlakše, zato što smo se već upustili, nemamo šta da izgubimo, svako bi se zahvalio cijelom udruženju someljera Vojvodine, odnosno Srbije, na odličnoj organizaciji, tako da neka najbolji pobedi. Tako je, slažem se da i što se tiče organizacije bilo je jako zanimljivo. Kolege su odlične i stvarno neka najbolji pobedi, a mislim da smo svi pobednici kada smo do ovde došli i u veliki uspeh i radujemo se da i narednim godinama bude isto. Ovo je tek početak za nas. Ovo je tek početak, tako je. I da će ovim takmičenjem da oživimo zapravo te autohtone sorte i da će početi sve više i više. Generalno mi postajemo sada ambasadori naših sorti i vinarstva u Srbiji. I treba da promovišemo to i u Beogradu i van Beograda. Hvala još jednom. Hvala.